to jeste respiratorni virus, virus koji je iz druge grupe. Nije on iz iste familije kao grip. Grip je influenza, a ovo je korona familija virusa. Ima neke druge karakteristike, ali je zajedničko i gripu i koroni da se prenose kapljično. Tako da su i mere prevencije iste. Kapljično znači prilikom glasnog govora, kijanja, kašljanja osobe koja nosi virus u orofaringijalnu grlu i nosu i da izbacuju u spolnu sredinu. Čak je dokazano, mislim, i za grip, kad je bila pandemija, da je dovoljna udaljenost 1,5 metar od obolelih, iako taj neko kašlje i kije u maramicu, znači ne raspršuje kapljice u prostoriji gde boravi, da je dovoljno mnogo učinjeno da se ne širi tako lako. Znači, možda izgleda malo ovako degutantno, međutim, stvarno je to kijanje, kašljanje u maramicu, pranje ruku i izbjegavanje masovnih okupljanja, naročito sad u tim zemljama gde je prisutna lokalna transmisija, i te kako bitno, mi ne možemo zaustaviti širenje. To je definitivno, ne može se zaustaviti život, niti putovanje, niti svetska zdravstvena zaustavlja međunarodni saobraćaj. To je bilo i sa pandemijom gripa. I sada sve će se odvijati, je sad na lokalnom, na nivou zemlja, vlada će odlučivati koje će se mere preduzimati po tipu prestanka rada škole ili to, ali to već kad ima lokalne transmisije, odnosno kada je virus prisutan. Ono što je značajno, znači da je svakodnevno 24 sata budnost i našeg instituta BATUT i sa Svetskom zdravstvenom, da smo razradili procedure kako da prepoznamo prve sumnjive slučajeve, da ih dijagnostikujemo, rana dijagnostika, da se one smeste, da se leče i da se smanji broj obolelih. Ono što je, znači i Torlak je dobio određen broj testova da može da radi analize, kao i za grip, dijagnostiku, što je jako važno, i da se, eto, ukoliko se desi, sad smo u nekoj fazi postavljanja prve sumnje, odnosno da li ćemo potvrditi prvi slučaj. To jeste ovako zanimljivo, ekskluzivno, međutim, ne treba uopšte paničiti ako se to desi, s obzirom da je nešto što je u očekivanom, prosto rizik je umeren. Nije visok, ali je umeren. Do sada se ocenjivao kao nizak rizik, dok je epidemija bila lokalno žarišna samo u Wuhanu i provinciji Hubei i u Kini, sada se može već smatrati umerenim rizikom kada se virus pojavio u više zemalja.